Nije lako biti pobednik, posebno ne u Beogradu. Još teže na Kalemegdanu. Rekonstrukcija platoa je stopirana do daljnjeg, jer je sada prioritet otkriti misteriju tajne prostorije koja se neočekivano pojavila. A za to je potreban novac, koji Zavod za zaštitu spomenika kulture nema. Sve društveno odgovorne firme i pojedince pozivam i apelujem na njih da pomognu Zavodu da istraže ovu neobičnu i kako su mediji preneli u posljednjih nekoliko dana, tajnovitu prostoriju. A šta je i otkud ta prostorija odjednom tu, još nije poznato. Ne zna se ni kolika je, ni da li se prostire ka platou ili u suprotnom pravcu. Nema je ni na jednom planu, a tajnu prostoriju nije čak ni georadar prepoznao. Ali ukoliko se ispostavi da je otkriće važno, izgled platoa biće potpuno drugačiji. Projekat za uređenje ovog prostora je već bio urađen. Ovo što smo otkrili sada znatno menja projekat. Dakle, mi očekujemo da će se možda promeniti i izgled ovog prostora. Potrebno nam je 10 do 15 dana da istražimo, da iskopamo bukvalno ovaj prostor koji se nalazi sa moje desne strane i da onda vidimo o čemu se zapravo radi. Pretpostavlja se da je u pitanju bunker, ali tačna namena biće otkrivena tek pošto se počne i završi iskopavanje. Kada će biti rekonstruisan plato, još se ne zna. Plan je da se novi projekat uradi tokom zimskih dana, ali sve zavisi od financija. Do tada ne prilazite pobedniku. Mnogo se misterioznih stvari događa ovde na ovom platou, ali jednu stvar morate znati. Pobednik je siguran. Koliko god da budu trajali radovi i kakvi god da budu, pobednik će ostati na Kalemegdanu. Jelena Milevski, Moja televizija.